подаваме разбија. Добро дан свима и добродошли назад на мој YouTube канал. Моје име е Тамара Бариш и ом видео желим с вама да поделим своје 4 речи кои су game changer кај до питање манифестирање. Зовем их магични зато што оно што оне раде, заправо када их изговорим у себе или наглас, дешава се едно велико отпуштање које, као што знате, јесте ключ манифестирања. Ако желите да сазнате које су то 4 речи, наставите да гледате далје овој видео. Пре него што кренемо на те конкретне 4 речи, да вас подсетим да на мом Instagram налогу можете свакодневно да видите и да осетите и да добијете јако пуно инспирације и едукације на тему духовног раста. И добродошли сте у породицу. Е сад, хајде да кренемо на тему. Зашто их зовем магичним речима? Зато што праве ту веома посебну енергетску трансформацију у мене када их изговорим. Отпуштам контролу и више немам потребу да будем главна кај питање манифестирање. То је део ега који преузима, свесно и несвесно, зависни колико му дозволимо, у којој смо мери и каквом смо односу са нашим егом, колико смо га свесни и колико можемо да га зауздамо, али што мање можемо да га зауздамо, samo to on više ima potrebu da drži pod kontrolom manifestiranje. Mi najbolje znamo pod kojim okolnostima i u kojim uslovima će se manifestacija najbolje realizovati za nas. Mi najbolje znamo šta je za nas jako dobro, šta zapravo želimo. Mi najbolje imamo utisak da smo na vrhu kada je u pitanju kontrola i da najbolje znamo za sebe šta u tom trenutku želimo, ali istini za volju jeste da često ne znamo i da postoji inteligencija i mudrost koja može više da vidi od nas u tom trenutku i zna da postoji nešto tamo što nam ne pada na pamet, niti smo u stanju to da zamislimo, a mnogo je bolje i mnogo je prikladnije za energiju i vibraciju koju emitujemo da želimo da živimo. Hajde sad da vidimo koje su to tačno reči. Kada nešto želim da manifestujem, vizualizacija je prvi i posljednji alat zapravo u kojem se ja vraćam. To je zapravo nešto što jako verujem da radi posao i rezonuje sa mnom kao metoda. To je mnogo više od metode za mene. To je za mene zapravo prebacivanje u drugu paralelnu realnost koja je za mene podjednako živa, realna, stvarna kao i ova koju živim. I što duže, što češće odlazim u drugu željenu paralelnu realnost, on njoj sam bliže u ovom timeline-u koji želim. I kada vizualizujem, uvek na kraju vizualizacije u sebi ili naglas, često naglas, pošto sam sama u sobi, kažem ovo ili nešto bolje. To su te 4 magične reči, ali osjetite kakva se energetska transformacija dešava. Ok, univerzume, daj mi ovo ili nešto bolje. Ovo ili nešto bolje. Kada zaista se prepustimo značenju ovih reči, kad zaista osjetimo da postoji opcija da postoji nešto bolje za nas od onoga što možemo da zamislimo za sebe, tada se dešava otpuštanje. A otpuštanje je ključ manifestiranja. Otpuštanje je davanje kontrole, davanje ključeva od vašeg auta univerzumu i kaže vozi, znaš gde treba. Ja možda ne znam, ali znam da ti znaš. Verujem ti i prepuštam ti se. To je zaista magija. Ovo ili nešto bolje. Ne znam da li ste očekivali neku džinovsku transformaciju, ali ove reči zaista rade posao. I ako počnete da ih primenjujete u svom manifestiranju, svakodnevnoj vizualizaciji, generalno u... Počnete da ih upotrebljavate i vidjet ćete kakva se energetska transformacija dešava oko vas i koliko ste se prepustili većoj mudrosti, a to će uvek za vas doneti mnogo bolje rezultate nego da ste sami, vi i vaš ego, u autu i u kontroli. Ako vam je ovaj video koristio, kliknite like, to pomaže ovom videu i cijelom mom kanalu da algoritmu na YouTube-u pokaže hej, ovaj video može da koristi i drugim ljudima i da ga preporuči. Tako da vaš jedan like jako puno može da napravi dobrih stvari. Vidimo se u narednom videu.